Čitka, dobrodošao u Čit Chat. Kako si? Vrlo brzo si me najavio. Ja sam očekivala da malo imam vremena se namestim, da udahnem. Dobro sam. Ganjamo se evo već koliko, već mjesec i po dva i bukvalno si rekla mogu petak, petak mi je slobodan dan i kad idem i u nabavku i imam vremena za sebe, jel imaš ti vremena uopšte za sebe? Pa imam, naravno da imam. Suludo bi bilo baš sad da budem ono, jao, nemam uopšte vremena za sebe. Doduše možda nekoliko bih ja želela i koliko je možda mom telu i umu potrebno, ali sve što sam želela, na tome sam vredno radila, to sam i dobila i sad se negde trudim da najbolje igram i u tom kolu u kojem jesam. Tako da ko hoće, nađe neki način, a ko neće, nađe samo izgovor. Tako da nađem načina da imam vremena za sebe. Dakle, nema kod tebe izgovora? Ne, ne volim da ih imam. Volim nekako da nađem vreme za sebe jer mislim da je to značajno za svaku osobu. Da radimo na svojoj unutrašnjosti, da radimo na svojoj spoljašnjosti, jer kad smo mi zadovoljni i okej unutra, onda smo i bolji i partnerima, i roditeljima, i deci, i prijateljima, i sami sebi, što je najbitnije. I nekako onda i privlačimo malo neke bolje i vedrije stvari da nam se dešavaju. Koliko je bitna nega spolja, toliko je bitna ta iznutra. Kako Mirka radi da poboljša svoju energiju iznutra i da bude zdravija iznutra? Pa ne volim baš da budem kao robot, u smislu tako valje, ja ću samo tako i nikako drugačije, jer nekako život ide amplitudalno, ide gore, ide dole, svašta se svima dešava, brzo se živi, brzo se funkcioniše, svašta se nešto onako i očekivano i neočekivano u današnje vreme može desiti. Tako da nekako prvenstveno gledam da osluškujem svoj organizam i koliko god znam da je dobro i vežbati, i jesti zdravo, i spavati. Ponekad volim kvalitetno da zaprljam organizam. U onom smislu da kažem, ma, sad ću da pojedem šta mi se jede, bit ću ako ništa drugo srećna to veče, pa od sutra, ali stvarno od sutra, ne od nekog sutra, nego već sutradan, onda se vraćam na ono staro ili nekada kažem na uštrb sna, ću izaći sa prijateljima da se ispričamo, izžalimo, ismejemo, izogovaramo šta god da nam je onako, izđuskamo šta god da nam je u tom trenutku potrebno. Tako da nekako volim da eto, dam mi sebi nekog oduška, a ovako se trudim da budem onako sva po pravilu. To je možda i to odrastanje kako mi je bilo vrlo sa tempom nekog nenormalnog funkcionisanja za taj uzrast, ali ja sam se u tome nekako snašla i to je moj život i to je ono za što ja znam. Pa nekako sam dosta vremena provodila i u Nemačkoj kod bake i deke, pogotovo što sam ja dete 90. godina, pa je do neke 93. četvrte malo bilo i problematično sa funkcionisanjem, nažalost, u našoj zemlji. Tako da smo često bili kod njih, tako da taj rad, red i disciplina što je u Nemačkoj onako prisutno se dosta odrazilo na mene. Tako da radim, eto, kao što sam ti rekla, prvenstveno osluškujući svoj organizam, onda slušajući savete svojih bliskih osoba i slušajući pozitivne i negativne kritike, prosto volim to da oslušnem, da onako profiltriram sama sa sobom i vidim šta tu treba promeniti, šta uvažiti, zašto se izviniti, šta poboljšati, šta više uvrstiti jer je dobra neka stvar. A ovo ostalo svi sve znaju. Znaju da je san nešto što nam je stvarno osnov za sve. Zatim ta ishrana da jeste bitna, da ta energija stvarno odatle dolazi. Da je prisustvo sporta isto neophodno. E sad, ako to sve stigne da se upakuje, onda kažete bravo za mene i to treba da se, i treba toga da se svesti. Jel te kažeš stroga si prema sebi, red, rad, disciplina, jel ti nekad to umorilo? Jesi nekad bilo, ili ti je to već postao način života? Pa nisam stigla baš puno nešto da setim i da se bavim time da li me to umorilo. Ima momenta kad kažem zašto sam ja sve ovo sebi priuštila, da nisam imala ni detinjstvo, već sam išla i u školu i van školske aktivnosti, sam imala ono, jezici, folklor, jahanje, pa onda ta snimanja, pa nekako nisam imala nikada ono period da radim šta mi se radi i koliko mi se radi. U nekim tim fakultetskim danima ili u srednjoškolskim danima sam uvek imala obaveze koje su zadate, koje se znaju kad su i da bi bila šraf u tolikoj mašineriji kao što je prosto bavljenje mojim poslom, tu mora da ste onako podmazani. Jer ako krenete da škripite, kvarite mašineriju, izbace, zamene vas i idemo dalje.
Tako da nekako nisam stizala time da se bavim, ali kada, pošto se stvarno trudim gde god da sam i šta god da radim, ako sam već u tome, da dam 110% sebe, volje, želje, ideje, kreativnosti, snage, svega što imam u sebi. I onda nekako možda to bude u tom nekom procesu dešavanja i stvaranja teško i naporno, ali kada prođe neki duži vremenski period i kad se osvrnem i kada vidim šta je sve urađeno i kako je urađeno, onda kažem pa da. Kada se puno trudiš i kada puno uložiš, možda je to teži put i možda jeste nezgodno i naporno, ali se isplati jer ima nekako tu istrajnost, ima kvalitet, ima nekako traje. Tako je. Što je onda super. I nisi imala vremena za dosadu jer nisi imala ni dosadno detinjstvo. Pa ne, ali nekako trudim se da kada dođe period da malo je tih dana, zato što mi je i mnogočlana porodica, ali da baš nemam ništa, da kažem, e sad usvesti da nemaš ništa i uživaj u tome da nemaš ništa, uživaj da sediš, da gledaš u jednu tačku, da gledaš na televiziji šta želiš, da čitaš šta želiš, da gledaš na internetu šta tebe opušta i šta ti želiš, osvesti i uživaj u tome, ali brzo će taj trenutak proći. Jer nekako ta rečenica proći će nam svima, je tu negde prisutno. I kad je lepo i kad je manje lepo, sve će proći. I onda pokvari ugođaj, tog uživanja. Ali treba i osvestiti zato taj moment i reći, pošto će proći, daj da sada uživam. Koliko je dana u zadnjih godina bilo da si uživala tako? Pa u svakom danu se nešto desi. Apsolutno, u svakom danu se nešto desi. Ako je to negde u poslu, onda kvalitetno snimljen dan ili ako sam nešto dobro uradila za svoju karijeru ili za najavljivanje nečeg što sam radila, možda i neko novo poznanstvo sa nekom osobom koju ranije nisam znala, pa to može na duže staze da se odrazi na nečemu lepom. Onda ako sam nešto uradila taj dan za sebe, ako su deca neki uspeh postigla, ja sam delom učestvovala sigurno u tom uspehu njihovom. Ako mi dobijem neku lepu vest od prijatelja ili od porodice, ima uvek u jednom danu nešto što kažem, wow, super, bravo. I to je zaista super čuti u današnje vreme. Nekako mi deluje kroz život da si uvek bila u pravom mestu u pravo vreme. Nekako ti je sve tako, jel da? Jel grešim li? Pa ne, jeste. Ja sam stvarno imala taj začin sreće koji me je pratio. Ja sam Bogu beskrajno zahvala na tome i zato se trudim da maksimalno budem i prema sebi, a i prema drugima fair i korektna, da tu mogućnost koju sam dobila zasluženo negde i opravdam i kad radim, stvarno se trudim da mi fokus bude potpuno u tom momentu na tome na čemu radim, ali jeste, eto, kao devojčica uvek sam nekako bivala na mestima kad treba i gde treba i onda su mi se tako ta vrata otvarala, ali sam stvarno naporno uvek radila i odricala se mnogo čega i dan danas se mnogo čega odričem, ali nekako opet rezultat je tu bitan. I deluješ mi zahvalna. Apsolutno, apsolutno. Zahvalna sam prvenstveno što smo svi živi i zdravi u mojoj najbližoj okolini i s druge strane što imam tako dobre i kvalitetne ljude oko sebe koji svojim uspesima i svojim kvalitetom i mene teraju da ja budem što kvalitetnija osoba i što uspešnija. Tako je. Razvojni put do toga da si izabrala glumu kao profesiju, kao život i bila si i voditeljka, i manekinka, bavila se folklorom. U sve se mešaš, ali je nekako gluma ušla u tvoj život onako i kad nisi očekivala i onda si jedno veče shvatila pa da li ovo je moj život? Pa jeste, da. Ja sam kao i većina devojčica želela tako nečim zabavno, umetničkim da se bavim i tu su onako bile ideje i manekenka i glumica i kao i većina balerina, kao i većina devojčica što negde sanja, ali ja sam nekako odmah delovala, ja sam odmah tražila nešto roditeljima od toga da počnem i oni, iako su prirodnjački tipovi, podržali su me u tome i dali mi negde i primer da svako treba da bude svoj i da svako negde ima svoj put kakom treba da hrabro korača i da se trudi da ide ka tom nekom svom cilju koji je zamislio. I onda sam tako počela. Prvo sam bila maneken i to mi je onako bilo wow. Prvo zato što su sve žene oko mene jako lepe, zgodne, sređene, fenomenalno izgledaju. Uvek na reviji
poberu te aplauze i to mi je ovako baš bilo meni kao devojčica koju ovako gledam jer sam bila dosta niža od njih, bilo wow. Onda nekako sam dobila posle toga poziv za dečijeg voditelja i to sam rekla, u ovo mi se više sviđa jer nekako imam tu neku svoju kreativnost da izrazim, negde ja smislim pitanja, pa razgovor krene u jednom smeru, kako sam ja zamislila, onda nekako tokom razgovora odemo, dotaknemo se nekih drugih tema. Znači, ovo je izazovnije i kreativnije negde i privlačnije meni. I rekla sam, to mi je super. I onda su došli, došao je poziv za casting za Anđele 2. Prošla sam na to castingu, snimila sam film i onda sam rekla, pa ovo je nešto što me možda najviše ispunjava i gde se najbolje pronalazim. I onda, eto, Ljubav, Nadika, Panika, pa Jesa stiže Dunjo moja, Mir iz Kiše na Balkanu i tako dalje. I nekako, baš kao što si rekao, kad sam došla u neku 18. 19. godinu i kad sam pomislila čime bih ja to trebala i mogla i želela se bavim, ja sam rekla, pa taj posao došao do mene. I ušao moj krvotok, nema šta da ga biram, već samo da kažem hvala ti, tu si, prihvatam te i idemo dalje. Jedna od retkih si i koja je imala tu sreću da zaista igra sa velikanima naše glumište. Nikola Simić, Ljubiša Samardžić, Seka Sablić, yes. Ljiljana Stjepanović. Kako sad gledaš na sve to iz ove vizure? Pa ja sam onako kao dete poprilično onako to shvatala, ok, to su neke moje trenutne, buduće kolege. Oni se bave svojim poslom. Kao što sam sretala ljude iza kamera na televiziji, ispred kamera dok sam radila kao dečiji voditelj, tako su sad tu neki novi ljudi. Ali naravno sada kada imam mnogo više i životnog i emotivnog iskustva i kada sam zrelija, tako nekako mogu da shvatim da ti ljudi su upravo takve veličine, prvenstveno zato što su kvalitetni kao ljudi, zato što su dobri glumci, zato su negde to što jesu. I naravno da sam sad zahvalna i presrećena što sam nekako eto, imala priliku da ih upoznam, da sarađujemo i što ih imam negde u svom životu. Jer vi kada snimate, vi se stvarno zbližite sa tim ljudima, jer više vremena za tih par meseci provedete sa njima po 12 sati svaki dan, nego kod kuće sa svojima ili sa prijateljima. Tako da kad god da ih sretnem, to mi bude kao neki dalji član familije koga dugo nisam videla, koga baš onako volim i ko mi je drago da se vidimo, jer su obeležili jedan deo mog života. Mm-hmm. I to odrastanje i taj tinejdžerski period, nekako si bila okružena zaista kvalitetnim ljudima. Jeste, ali dan danas je to tako. Evo sad sam završila jednu seriju, tu sam upoznala neke nove kolege koje sam poznavala, ko su i šta su, ali nismo imali prilike da sarađujemo. I sa nekim sada vrlo, od njih vrlo rado popijem kafu i srećna što su tu u mom životu. Zato što su fenomenalni ljudi, a onda i glumci. Tako je. Koje savete pamtiš od Ljubiše Samardžića, Nikole Simića? I da su ti urezani dan danas ih koristiš? Ili kad izađeš u pozorište na te daske ili kad si pred kamerama? Pa definitivno da su oni uopšte te neke glumačke temelje meni postavili. Jer ja sam počela kao dete, ja nisam bila školovana za taj posao, nisam prošla kroz taj neki proces akademije, što je negde tako bi trebalo, jel te, da ide. Tako da sve što sam ja učila, što sam smatrala da treba, što sam dalje primenjivala, bilo je upravo nešto što je naučeno od njih. Nešto sam upijala i krala onako vešto kao sunđer. Upijala i ovako sa strane posmatrala kako oni to rade, pa ajde da ja nekako prilagodim sebi, pa da ja tako počnem. A onda naravno i gomila tih nekih saveta. Jako sam im zahvalna i srećna što su svaki put raširili svi od njih ruke i prigrlili me i potpuno me prihvatili. I bili su nesebični i da me gledaju sa strane i da mi daju i pozitivnu i negativnu kritiku. Ja sam stvarno sve usvajala. Nisam se ljutila ako nešto negativno, nego sam rekla čekaj da vidim da li je to stvarno tako, pa da, jeste, daj da promenim, daj da se poboljšam, daj da budem bolja verzija sebe. Tako da sve to nešto što su oni mene naučili tu i danas i dosta tih stvari je meni onako u glavi kao crveno napisane rečenice šta može, kako može i gde može. Ja se dan danas pridržavam toga jer oni su tolike godine tu i tolike godine su prisutni. Hajde onda da probam tako i ja. Tako da, Ljubiša Samardžić je uvek govorio ispred kamere, trebaš da si apsolutno tih i da si negde sa mimikama najminimalniji, jer kamera je tu, ona te osjeća.
iznutra treba sve da imaš, nisi u pozorištu da poslednji red treba da te čuje. Tako da nekako je već tu ti stavio do znanja kako treba govoriti i kakve mimike imati u pozorištu, a kakve na seriji ili na filmu. Nikola Simić je često umeo da me pecne po rukama i da kaže ne mlataraj tim rukama, glumi se sa osjećajem, sa energijom, sa nečim iznutra, zato smo mi glumci, a ne sa tim nečim spolja. Seka Sablić uvek tu bila da kaže, viš kako ja brzo pričam, ništa se ne razumem, a sve se razumem. Tako je. Tako da, hajde malo dikcija da se vežba. Pa onda, ne znam, bilo je tu gomila stvarno glumaca koji su me učili, ne znam, koja je uvek tu bio, kad treba da si u medijima, zašto trebaš da si u medijima. Tako da, svako od njih je nešto naučio i ostavio onako delit sebe u meni, a ja sam onako sve to kao mozaik sklapala. I dan danas kojine savete koristiš. Tako je. Ono što je privatno čuvaš za sebe, ono što je tvoj posao, to daješ na tasnim medijima. Tako, pa dobro, svesna sam ja da je malo i privatnog neminovno da se kaže, mm-hmm. jer prosto danas sa ovim društvenim mrežama svi sve znamo kako svi, mislimo da znamo kako svi funkcionišemo po tim fotografijama i tim objavama, ali nekako ja se trudim da u domenu kulturnog kažem, a da opet privatno ostane za naše ljude i za naša četiri zida, jer ne bi se zvalo privatno. Tako je, društvene mreže ne koristiš? Ne. Zašto? E, to mi je čudno, ne koristiš uopšte? Ne voliš? Pa ne, nije da ne volim, apsolutno ne. Niti sam protivnik, niti ne volim, nego nekako kada je to krenulo da bude moderno i popularno, ja sam završavala srednju školu i baš sam onako tad Mir iz kiše na Balkanu snimala i to mi je onako baš bila jedna uloga gde sam igrala i epohu i neko vreme koje sam istraživala uopšte kako su Jevreji tada funkcionisali, kako je bilo u ratu, pa i taj dijalekat je bio potpuno drugačiji. Baš sam bila posvećena tome, tad sam počela da se zabavljam i sa Vujadinom, pa je onako bilo, bila sam rastrzana i da stignem sa njim da se vidim, još je on jako brzo otputovao za Francusku, preselio se tamo, pa i posao, pa i škola i nekako sve sam to onako kombinovala i propustila sam te početne aplikacije za te društvene mreže i kako su se one razvijale, ja sam nekako, ako nisam ih do sada imala, a lepo funkcionišem s ovim osnovnim, što ja kažem, aplikacijama u smislu što čovjek koji ima broj tvoj može i da te tu ovako, da ima i da se tako razmenjujete i da se čujete preko WhatsAppa ili Vibera. I nekako ja, čime god da se šta god da imam, ja volim da sam tome posvećena. Ako bih otvorila Instagram, prvenstveno bih voljela da mi to bude negde kroz posao, da mogu da ljudima objavljam neke termine za predstave, da im pokazujem kako je to snimanje, kakav je proces pripremanja predstava, da prosto ih onako moj Instagram profil možda vodi kroz to kako to izgleda od dobar dan kad dođete na snimanje do samog snimanja pa i do doviđenja, ali da bi to dobro i kvalitetno izgledalo, tu morate imati barem jednog do dva čoveka koji vam pomaže u svemu tome i to iziskuje sigurno jedno, dva, tri sata, ako ne i četiri, dnevno da se tome posvetite, da ta objava, fotografija, video, zapis, kako god to se stručno zvalo, ne razumijem se najbolje, da bude dobro i kvalitetno, a ja pošto sad nemam vremena to tako izgleda, onda kažem neću ni da se hvatam u koštac sa tim. Kad budem imala vremena da to stvarno može da nekako ima smisla i da znam da sam sa svakom tom objavom zadovoljna, onda ću otvoriti. A sad da otvorim samo da bi gledala ko šta radi, šta je ko gde kupio, šta je jeo, šta je pio, gde je bio, ako me interesuje, privatno ću ga pitati, a ovako na portalima ima. Nema Mirka vremena za to, ali evo, ideja kad budeš htela da otvoriš, asistenti morat će da to je sad postao posao. Gomila ljudi živi od tog posla i svi misle, oni to samo sede i snimaju se kao što misle da je za glumce. Dođu, šale se na snimanju i snimaju. Ne. 12 sati je tu ozbiljnog rada i čekanja, i ponavljanja, i snimanja, i menjanja, i preslačanja. Isto tako i ljudi koji su ti blogeri, vlogeri, kako gotovo se još zvalo, verovatno nisam sve navela. Influencer. Influencer, tako je. Pa oni imaju i
ta presvlačenja po kolima, u ne znam, WC ima restorana, pa smrzavaju se napolju da slikaju neku letnju kombinaciju, pa promeni šminku, pa da budu drugačiji, pa su tu sastanci, pa se razmišlja, pa se ideje, pa lokacije. Nije to baš tako jednostavno. Nije, boga mi, postoje oni koji 4-5 sati za jedan post jednu sliku. Tako je. I bude po 300-400 fotografije i onda jedna valja samo. Ili ni jedna, pa se sve ponavlja. E pa pošto to tako treba da izgleda da bi dobro bilo, a ja pošto trenutno nemam vremena za to, zato ni nemam društva. Zato nemaš, ali nema veze. Ali što ne znači da u budućnosti, ako negde vidim sebe u tome i nađem vremena i prostora, apsolutno zašto ne. Ali najviše bi to bilo u poslovne svrhe. Deca, ali koriste društvene mreže, ili mi ne daš? Ne. Pa ne, ne. Znaju apsolutno za sve društvene mreže. Trudim se nekako da oni budu onako deca kao što smo mi bili, da se tu dosta bude napolju, da se dosta sport primenjuje, ali naravno da moraju da imaju određene igrice, da moraju da funkcionišu sa tim kompjuterima, telefonima, jer nekako ne bi pripadala današnjoj deci da apsolutno to ne znaju da koriste. Tako da trudim se da to negde bude onako, naš negde, da nam dogovor bude zlatna sredina, da primenjuju, ali da im to ne bude osnovi funkcionisanje celog dana, jer tu možete mnogo vremena da izgubite, a mnogo korisnih stvari može se uraditi. Tako je. Ajde, vratit ćemo se na porodicu da te pitam. Četvrta sezona Urgentnog centra, nove kolege. Kako je upasti u projekat u četvrtoj, recimo, ili trećoj sezoni? Je li teže to za glumca ili nije? Pa ja ne doživljavam to nešto kao teško. Zato što se ja stvarno, ako prihvatim neki projekat, to jest kada dobijem poziv za neki projekat, ja volim da se zatvorim u četiri zida i da negde postavim sebi iskreno pitanje. Da li ti sebe vidiš u tom projektu? Da li osjećaš se trenutno psihofizičko spremno da se posvetiš tome? Da li imaš volju? Da li želju imaš? Da li se osjećaš da možeš da budeš deo tog tima? Jer nije uloga napravljena samo zato što je neko dobar glumac. To je neki postotak. Tu su apsolutno ljudi iza kamere koji su mnogo zaslužni. I ton, i svetlo, i kostim, i šminka, i scenarista, i reditelj. Svi oni pomalo doprinesu i onda mi to negde izvedemo i zaokružimo. I onda ako su mi pozitivni odgovori i ako prihvatim tu neku ulogu, ja se onda stvarno najiskrenije radujem tom nečemu i spremna sam da tome budem posvećena. I onda ako i dođem u novu sredinu, a da su oni već ustaljeni, sa tom energijom sreće, radosti i zadovoljstva, nekako nema razloga da me ne prihvate. Čak znam, eto, kad sam došla baš u Urgendi, uvek su mi svi govorili, svaki dan dođeš nasmejana, to nam baš znači. I nekako kad dobijete još tako neku povratnu informaciju, onda nekako kažete, pa daj da to još pojačam, da doprinesem kako njima, tako i sebi. S druge strane, jako je lepo biti nov začin u nečemu, jer dodatno onako promenite kako to sve izgleda i može da se uporedi kako to sad nešto to novo izgleda u odnosu na prethodnu sezonu, a i čast i zadovoljstvo. Ako se snima četvrta sezona, znači da valja. Tako je. Kakva ti je uloga? Možemo da saznamo nešto? Pa, mislim, prvo je tema je specifična, jer negde osnov je tu na medicini, na prosto ljudima kojima je potrebna pomoć u bolnici. U većini slučajeva mi uspemo sve to da rešimo kako valja, ali naravno ima tu, kao i u životu, nažalost, da se da sve od sebe, ali da ne bude baš najsrećniji ovaj ishod. Tako da je jako zanimljivo bilo to snimati, jer nekako imate te operacione sale, imate hodnike u bolnici, imate pult u bolnici, imate ispred bolnice i tu su stvarno takve scene kao što se može videti i u našim bolnicama. Pa onda nam je na setu i pravi doktor koji nas obučava od toga kako se drži ta aparatura, do toga kako se izgovaraju te reči, tako da smo onako lomili jezik sa tim nekim latinskim izrazima. I onako to je potpuno nešto drugačije, jer nisu te neke životne rečenice i emocije koje smo mi navikli kao glumci da sprovodimo u delo. A onda imamo naravno i praćenje tih likova i van bolnice. Pa neko se posvađa, pa se neko zaljubi, pa se pomiri, pa raskine, pa se desi lepa stvar, pa manje lepa stvar u njihovim životima. Tako da, pored tih nekih, da kažem, standardnih životnih stvari što se dešava, imate i tu neku medicinu koja naravno svima nama nekako nije bliska. Tako da posle
jedno par meseci snimanja, svi smo se šalili da smo se malo osilili, da se osjećamo kao da mnogo toga već znamo da možemo da budemo doktori, onda dođe nova scena i shvatimo da ništa ne znamo. Kad doktor kaže ne, nije tako, nego je ovako, jer to nema veze sa tim, to je izuzetak, pa se drugačije i govori, drugačije se taj instrument onda primenjuje. I onda kažemo, ha, opet ništa ne znamo. Kako se spremaš za ulogu? Kakvi su ti unutrašnji procesi? Kad izabereš određeni lik? Pa ne, eto, rekla sam ti, vrlo prosto i jednostavno. Što negde lakše pristupiš tome, to se nekako više mogućnosti otvara. Još ako imaš neke kolege koji su talentovani, koji su voljni za rad, koji osvešćavaju da i ti postojiš u kadru pored njih, to je onda milina raditi. Onda nekako i oni vam daju nekad ideju i onda nekako iz razgovora pred spremanje scene dođete do neke nove ideje, do novog zaključka. Zato su svi ti ljudi iza kamere jako bitni. I to je redka si koju uvijek hvališ. Jeste. Ljude iza kamere. I uvijek akcenat stavljaš na njih. Apsolutno. Pa zašto stvarno smatram da smo mi tim. Ni tvoja emisija ne bi izgledala tako da nemaš sav tim ljudi iza kamera. Tako je, da ih pozdravimo. Apsolutno jeste tako. I nekako, naš posao je stvarno timski. I ako svi ne igramo kao jedan, to onda nije dobro. A šta ti je draže, pozorište ili rad na televiziji? Znam da voliš pozorište. U prošloj epizodi mi je bila Svetlana Bojković, rekla je da mnogo više voli pozorište nego snimanja, ali da je se ne sviđa jer su pozorište izgubila taj duh tog bifea, gde su se glumci okupljali. I što ona kaže, proba u glumcu nije gotova posle probe, nego kad uđeš u taj bife, taj proba i dalje je tu. Apsolutno se slažem sa Svetlanom. Ja sam eto imala tu opet sreću da sam već sa 17 godina počela da igram u institucionalnim pozorištima i prva predstava mi je bila u dečijem pozorištu Boško Buha. I taj bife je stvarno meni toliko uspomena napravio i ostavio da svaki put eto, osmeh mi se izmami sam na licu i bude mi toplo oko srca i oko duše. I to su stvarno divne stvari koje niko ne može da vam uzme. I ako imate tako divnih i fenomenalnih uspomena u nekim zrelim godinama, vi ste bogat i srećan čovjek. Jer nekako to je vaš život i to je nešto što je vaše i što, kao što sam rekla, niko ne može da uzme. Mi smo tu imali dolaske sat vremena pre probe, ostanak posle probe par sati, pa jednomesečno se tu kuvalo, svako donese po nešto, pa se tu kuva, pa se priča, pa se zabavlja, pa se peva. Baš je onako bilo divno. Dokle sad u pozorištima vrlo često i na poklonu nemate sve glumce i oni negde žure dalje na neke nove poslove, na neke nove termine. Gužve su tolike u saobraćaju da mora mnogo ranije da se kreće na sledeću obavezu. Tako da, nažalost, jeste u pozorištu, više nije tako kao što je nekada bilo. I ja sam nekako krenula tim putem da mi je bila televizija, film televizija i falilo mi je to pozorište. I onda sam eto opet imala, da ponovim tu sreću, da baš kada sam rađala decu i kada sam živala malo više u inostranstvu nego ovde, došla na red pozorište, što sam uspevala da uklopim, jer nekako pozorište traži manje vremena, jer predstavu može se za 3-4 sata da završite, dokle snimanja su svaki dan po 12 sati. Tako da sam baš u tom periodu, negde kad sam njih troje rodila i kada sam to živala malo Srbije, malo inostranstvo, dosta praktikovala pozorište, imala sam 7 premijera. I nekako prošla sam te okrugle stolove gde smo spremali predstavu, pa probe na sceni, pa prvu reprizu, pa premijeru, pa kombi da idemo na gostovanje, pa dogodovštine sa tih nekih gostovanja, pa obnavljanja predstave i tako dalje. Tako da sad sam zatvorila krug. Prošla sam i kroz serije, i kroz filmove, i kroz pozorište. Tako da sad sam negde potpuno zadovoljna i šta god da dođe, dobrodošlo je. Tako da ne mogu da ja nešto to posebno da razdvojim. Jer nekako u pozorištu je ta energija koja se momentalno razmenjuje sa publikom i vi odmah znate da li nešto prolazi ili ne prolazi. Čak možete da se igrate, da malo menjate, da malo improvizujete u domenu normalnog, da se negde kostur i osnov predstave ne poremeti. Još ako igrate sa kolegama koje jako dobro poznajete, onda vi već negde pogledom znate kad, šta, kako. Dokle se nešto snima, prvo to se snima, vi ste onda umorni, onda se čeka da se to sve
spakuje, a tu dosta posla ima, i da se ton sredi, i da se scene izmontiraju, i da se muzika podvuči, da se sve to uobliči i tako dalje, pa tek onda ide na repriziranje. A tu je repriziranje, emitovanje jako bitno u kom momentu se prikaže, jer ukoliko je to letnji period, dosta ljudi nije uz TV, na primjer, ili u bioskopima negde, nego gledaju da su više napolju. Tako da onda bitan je moment kad se nešto pusti. Tako je. Neću te pitati koja ti je omiljena uloga od svih koji si igrala, sigurno su sve drage i važne. Jesu, znaš zašto? Zato što su obeležile neki period mog života. Da li najranije detinjstvo, da li taj neki, da kažem, moment kad sam postala već devojka, pa kad sam postala majka. Svaka uloga je neki deo života obeležila, nešto sam novo naučila, neke nove prijatelje sam stekla, tako da zato nema nijedna omiljena, jer sam svaku želela. I znaš koliko je Janja viralna sad na društvenim mrežama? Čak i ovde na televiziji neki hoće da se slikaju sa tobom kao Janja stigla. Koliko ti je taj lik poseban i važan? Ok, Sofija, ali nekako se Janja izvukla tu kao, kad kažeš Mirka Vasiljević, ljubav, navika, panika. Uvek se nekako ide jedno uz drugo. Pa da, mnogi ljudi kada im kažem da sam imala 13 godina u Anđelima 2, kažu koliko godina, pa zar to nije bilo posle ljubav, navike, panike, tako da... Tako nekako verovatno je kao što i ti kažeš. Pa ja sam cijelu srednju školu snimala Ljubav, naviku, paniku. Znam da sam išla od ujutru u školu do 2 popodne, a onda u 2 odem na snimanje, do 9 uveče snimam. Pa od 9 do nekih 11 nadoknađujem šta sam propustila u školi. Tako da je baš onako tempo bio naporan. I nekako, nama je to snimanje bilo u neku ruku lako, zato što su to sve bile nama poznate životne stvari. Ja sam igrala devojčicu i sve što se Janji dešavalo, meni je nekako bilo blisko i poznato. Verovatno tako i ostalim glumcima. Ali opet je bilo nekako specifično i teško zbog te brzine govora. Mi smo pred svaku scenu sedeli po najmanje 20-ak minuta i raspravljali da li promijeniti tekst, da li dodati, da li izbaciti, kako reći. Sad, pred svaku scenu kad se to radi, a pritom se scena snima iz više delova. Prvo iz jednog ugla, pa se kamere premeštaju, pa vi čekate, pa onda drugi ugao, pa se to snimi, pa se to ponovi 2-3 puta, pa se opet premeste kamere, tako da sve to traje dosta onako. I mi smo jednu epizodu sigurno 5-6 dana snimali. A danas se jedna epizoda snimi za jedan dan, do 2 dana. Tako je. Tako da, eto, matematički koliko je rada na tome bilo. I nekako kad smo možda i najbolji bili, mi smo stali. I to je možda i naš kvalitet bio. Što smo baš stali kad smo najbolji. To ono kao kad bi sipao još da jedeš, ti kaže dosta. I tačno, jeste tako. I onda smo još 2 godine igrali predstavu. Tako je. To je bilo fenomenalno. To je bilo fenomenalno. Ta putovanja sa Sekom i Nikolom i sa Borkom u kombiju su mi bila fenomenalna. To je bilo smeha, smeha, smeha. Čak i oni kad se nerviraju, meni su oni bili presimpatični, ja sam se smejala. Ali oni su me toliko nekako prihvatili svojom da ako me grde i opomenu, ja se ne naljutim, niti se oni posle toga naljute što sam se ja smejala. Mirka, koliko je bilo lepih stvari, toliko je bilo i onih malo zastrašujućih za devojčicu u tvom uzrastu kada su te zezali, jel da, što si išla na folklor, seljanko, u opancima igraš. Koliko ti je bilo teško u tim momentima? Pročitala sam jednu fantastičnu rečenicu gde si ti rekla, ali ja njih sve... ja ih demantujem, podem na turneju Meksiko na mjesec i po dana. Pa nisam ja nikad to tako zastrašujuće shvatala. Šta god da su se tako šalili sa mnom ili na taj račun, ja nekako nisam to tragično shvatala. Možda upravo zato što sam ja sve to što sam radila želela. Nisam bila da su me roditelji terali, da sam ja nevoljno išla. Mi smo dobili letke za razne sportove i vanškolske aktivnosti u osnovnoj školi. Ja sam izabrala folklor. I ako sam ga izabrala, učena sam, imaš da staneš iza toga. Ima hrabro da staneš i kažeš, to je moj izbor i to sam ja. Svidjelo vam se, ne svidjelo vam se, to sam ja. Tako da ja sam želala folklor, ja sam otišla na prvi čast. Evo, u januaru sam igrala 25 godina postojanja Kuda, koncert smo imali u MTS dvorani i bilo mi je onako fenomenalno da sretnem ljude koje nisam videla par godina i bilo mi je fascinantno da u nekim momentima sam mislila da ću apsolutno
celu tačku ja upropastiti na probama, jer se ne sećam, a onda noge i telo same krenu da pletu, da vode desno-levo, to valja kako telo zapamti, pa se to nikad ne zaboravlja. Ali to ima i anegdota zanimljiva, kad su prozivali veterane, ti si sedela. Jeste, da, ja ne smatram sebe veteranom, nego aktivnim igračem. Tako da, kad sam shvatila, je meni veteran neko ko ima ohoho godina, nekako... Ali, dobro, nema veze. Tako da, nije me to nikada pogađalo, zato što kažem, sve sam ja to želela i nije imalo onda razloga da me pogodi. A onda opet, s druge strane, kad ja dođem iz Meksika i puna utisaka, divno sam se provela, onda je dosta njih počelo da razmišlja da možda i oni krenu na folklor. Tako da si ih opet demantovala ti. Mirka, ti u Jadin se znate od vaše druge godine, je li tako? Pa tako nekako, sa razmacima u smislu, nekako ceo život smo se jedan drugom pojavljivali. Kao deca smo zimovali i određene odmore od roditelja slučajno provodili na istim mestima, pa kako je tad sve bilo i manje mogućnosti, manje opcija, nekako deca su bila na dva, tri mesta gde god da odete na ta neka letovanja ili zimovanja, pa smo se mi tako igrali na tim nekim mestima. Pa onda sam ja eto te probe folklora baš imala u njegovoj osnovnoj školi, pa sam ga i tu sretala, posle smo išli zajedno i u srednju školu, tako da nekako nije sad to bilo konstantno druženje, ali nekako jedan drugom smo se pojavljivali u životu. Pogotovo što smo mi isto godište, pa nekako onda iste generacije na slična mesta izlaze i škole su nam obe bile u centru grada, tako da smo se negde kretali na sličnim mestima, a i negde isti fudbalski klub nas je uvek spajao. Jel da? Da. Od vaše 19. godine ste zajedno. Koliko su se sad razgovori promenili posle koliko godina? 11-12 godina braka? Pa definitivno da su se promenili. Prvenstveno što se mnogo bolje poznajemo. S druge strane što je on emotivno zreliji, životno zreliji, ja sam životno zrelija, emotivno zrelija. Sad imamo i decu i mnogo smo više postigli u zajedničkom, a i u samostalnom životu. Tako da nekako sada se prepiremo, dalje se neko javio posle drugog poziva ili petog, ili kao što je na primjer možda na početku bilo, ako više se ni ne sećam, ali eto neki banalan primjer što uglavnom onako od tinejdžera možeš da čuješ, vam pameti da se svađamo danas oko toga. Ali dokle god se svađamo oko gluposti, na pravom smo putu. Tako je. Ako možemo posle, kad prođe taj negde bes, kada spustimo ego, kad možemo se nasmijemo svađi, znači da mi nikakve probleme nemamo. Tako je. Ko je ljubomorniji, ti ili on? Ili ko je zadrti u tim svađama? Pa ja mislim da je Vujadin ljubomorni. Jel da? Ali ja kako sam sva po rad, red i disciplina, onda nema on puno ni povoda zašto da bude. Ali deluje mi kao da je on. Zato što nekako, mislim da sam ja malo tu tolerantnija. Jel da? Da. Tako mi deluje i u nekim situacijama, kad se čuje moj komentar na nešto i njegov bude malo onako oštriji nego što bih ja rekla. Ali garantno umeš i da popustiš kada je neka svađa. Ume i on da popusti. U zavisnosti ko je u koliko procenata kriva. Ako je on više kriv, onda on popusti. Ako sam ja više kriva, umem da to i ja osvestim i da ja negde kažem izvini i da se povučem. Mirka, hrabrost je otići u inostranstvo sa 19 godina, 20. Šta ti je tad najviše nedostajalo? Ja znam da su tebi dve glavne figure u životu, mama i tetka. Jeste. Podrška, oslonac, ceo život. Šta ti je nedostalo u tim momentima? Ok, ti si otišla za ljubavlju svog života. Pa dobro, da, ali one su me maksimalno isto u tome podržale i uvek su mi govorile uvek imaš gde da se vratiš, uvek ima gde pripadaš. Ono što je meni najteže bilo jeste taj neki moj potpuno drugačiji život od života u Srbiji. Jer ja sam ovde bila uvek prepuna obaveza. Uvek se znala šta mora, koji dan, zašto i kako. A onda kad sam otišla tamo, ja nisam morala ništa. I onda je bilo kako sad sebe organizovati, a da ja osjećam da imam neku korist i da imam neku svrhu. I kogu god da tamo obaveze sebi zadam, to ne može se poredi sa obavezama koje imam u Srbiji. Ali ja sam ovde ipak, ajde u tom momentu sam bila samo ćerka, sestra, prijateljica, devojka, ali evo danas i majka i supruga i dalje ćerka i dalje sestra i dalje prijateljica. Ali onda nekako sa razgovorom sa upravo majkom i tetkom, sa mnogo razgovora koje sam vodila sa njima i sa negde tom nekom iskrenošću prema samoj sebi, ja sam rekla, pa dobro,
Ja imam luksus da u inostranstvu budem samo domaćica i da uživam da mi kuća čista i da mi bude čista i da mi bude blista, i da blista uvek. I da kad god neko dođe, da li to bio jedan iz treninga ili eto neko od gostiju, a često su nam dolazili i moji i njegovi, da oni kažu ja ovde se osjećam kao u svojoj kući, da mi to bude zadatak u inostranstvu i taj luksus što mogu da steknem nove prijatelje, da naučim neki novi jezik, da mnogo šetam po tom gradu, da mnogo istražujem po tom gradu i jezik i kulturu i da nekako te neke uspomene napravim, a onda kada dođem u Srbiju, onda kažem sad sam u mašini. Sad se prebacujem na drugačiji ritam, na drugačije funkcionisanje i onda sam shvatila da je to u stvari fenomenalno, što ja tamo mogu da usporim, a da ovde mogu onda da ubrzam i da onda imam jednu i drugu stvar prisutnu, pa kad se malo umorim ovog ovde, ja odem tamo, kad se umorim tamo sa tim što sam samo kuća i pomalo napolju, onda dođem ovde. I gde ste više vremena provodili zajedno? U inostranstvu ili u Srbiji? U inostranstvu. U inostranstvu, da. Pa zato što smo u inostranstvu usmereni najviše jedan na drugo. I tu nam je naša kuća sve ovde. Ipak i on ima svoje društvo i on ima i svoju porodicu i familiju. Mislim, porodicu. Mi smo porodica, ali familiju svoju dalju. Ja isto tako, tako da nekako ovde mnogo više imamo i izazova i mogućnosti jer smo svoj na svome. I tako smo i decu učili da je Beograd njihova baza, da ovde puštamo naše korenje i da se ovde uvek vraćamo, a da sve ovo je nešto što nam je širenje vidika. I sad, eto, i oni imaju dosta društva iz inostranstva s kojima se čuju, pa ako odemo na slične destinacije, onda gledaju da se vide, što mislim da je stvarno super. Jer kontakti su danas mnogo značajni. Tako je. U jednom intervjuu si izjavila, najveće blago mi je što iz svakog grada gde sam živjela imam prave prijatelje, makar po jednu, koga mogu bilo koje doba dana i noći pozvati. I kad bi pravila svadbu, bila bi to svadba od 800 zvanica. Jeste, tako je. Pa da, evo kad smo živjeli u Francuskoj, tu je devojka jedna koja isto ima četvoro dece. Ja sam kasnije krenula da rađam, ali eto, ona je negde bila na porođaju sa mnom, pored Vujadina, da mi pomogne sa prevodom, jer u Francuskoj svadbu govore engleski. Pa mi je ona prevodila i eto nekako ona je srećna, zadovoljna, zdrava jedna žena sa četvoro dece i ja sam mlađa od nje, ali nekako i ja sam tim putem krenula, tako da gledam nju kao negde svoju vodilju, tako da kažem. Onda dok smo živjeli u Nemačkoj isto imam jednu divnu prijateljicu Nemicu koja je stvarno borac i hrabra je i onako sva je u sportu i ona mi negde uvek kad se čujemo da elan i da mi motivaciju, da uključi sport, možeš da stigneš, uvrsti to u svoje obaveze. Tako da u svakom to sada ne nabrajam sve zemlje, smo imali desetak selidbi, ali stvarno svake zemlje imam po neku osobu što mi je stvarno srce puno što je tako. Četvoro dece, kako uspeva, što svi pitaju, kako Mirka uspeva da fit izgleda? Pa vodim računa, ne mogu da kažem da ne. Vodim računa šta jedem, kad jedem, a onda dođu upravo kao ono s početka intervjua i momenti kad kažem, a ne mogu više ništa. Kako god bilo, ja ne mogu ništa, daj da se malo opustim, daj da uživam, sve jedno ću umreti sebi, debela i gladna. Tako da daj da se malo opustim, a onda kad osetim da sam se previše opustila, onda kažem čekaj, bit ćeš nezadovoljna, onda će ti svi drugi biti krivi, a u stvari sama si kriva. Pritom je neverovatno kako mi taj negde proces, kako se menjamo i kako da kažem i dobijemo na primjer i kile i tako to, ne primećuje se to pomalo, nego samo odjednom vidite promjenu. E onda ja kažem nemoj da dođem do toga, daj vrati se, ali ja stvarno onda krenem od tog trenutka. Nema ono od sutra, od ponedeljka pa da to nikad ne dođe na red. I tu sam onda stvarno disciplinovana. Svaka ti čast, svaka ti čast. Ko je više okrenut od glumije, ko fudbalu? A Janika je mala. Svi su fudbalu. Svi su fudbalu. Svi su fudbalu, da. Svi su u futbolu, ali dobro, nema veze ako je to njihova sreća, ako je to njihova radost, zašto da ne? I dva sina i čerka treniraju futbol. Znači, svi su okrenuti. Mada Anika, vidim, počela je da na muziku onako reaguje, da voli da igra, da onako mislim da će ona biti moja. Jel da? Anika je znači buduća glumica. Kako braća i sestre gledaju na Aniku, pošto ona sad najmlađi član, je li ti mnogo lakše sad? To sam negde pročitao da ti je mnogo lakše sad i porođaj i beba u kući nego na početku, što kažeš, sa 19 godina kad nisi bila emocionalno osveštena, kad je to bilo u inostranstvu, si sama si. Pa ne, sve ima svoju pozitivnu i negativnu stranu medalje. Negativna strana medalje je što sada mnogo više znam.
I onda kad mnogo više znate, onda nekako može da se pojavi i to neko preispitivanje i strah i kako i šta. Dokle sa 19-20 godina, ako je jelo, ako je pilo, ako je suvo, to je živo, ne možemo se desiti ništa. Tako sad je. Već mnoge druge stvari znate i što su deca starija i što sam ja životno izrelija i iskusnija, apsolutno sam svesna da sve te neke srpske narodne izreke treba slušati od reči do reči. Da, apsolutno jeste mala deca, mala briga, veliko dete, velika briga. Kako god je to meni delovalo u tim momentima što pričaju ovi ljudi, ali život mi je pokazao da jeste apsolutno tako. Ali nekako njih je troje bilo godina za godinom i to je stvarno bilo onako naporno jer vi imate tri bebe. Dokle sada su oni već dečaci i devojčice koji prosto dosta stvari već hoće da rade bez mene i Vujadina i mi smetamo čak šta više. I nekako sad je Anika jedina ta koja zavisi od svih nas. Jedina je beba. Tako da i oni su osvestili što znači imati bebu u kući tek sa Anikom. Jer nekako kako su svo troje bili mali, odrastali su zajedno i već kad su sebe osvestili, svi su već bili tu. Tako da i oni nekako sad se oduševljavaju nekim njenim komentarima, nekim napretkom od toga da sedi, pa da hoda, pa da jede, pa da pije sama, pa kako reaguje očarano kada ih vidi. A i ja nekako, taj nekako čist miris bebe mi je sad nekako najviše sam ga ja osvešćena. I tačno. Zašto uvek u medijima Mirka kad se porodi kad će peto, kad je bilo troje kad će četvrto? Jeste, jeste. Kad godim... Meni je to fenomenalno. Ja kažem ovo kao da je ono koliko čarapa imaš kod kuće pa sad dva, tri, četiri para nije to ni lako i nabaviti, tako da... Ali dobro, kad su god te neke šale na neki pozitivan račun, meni ne smeta. Skoro mi se desilo kad sam bila u pekari da kupim hleb. Gospodja kaže, koliko veš imaš? Petro, šestore. Kažem, gospodje, koliko vam treba? Završit ćemo, ništa se ne brinite. Ali dobro, nema veze. Ja sigurno da živim u vremenu kad su živale naše bake i deke, sigurno bi imala mnogo, mnogo više dece, jer nekako ja stvarno uživam u tome, ali u današnje vreme je to i ozbiljna organizacija i negde i finansijski je to dosta nezgodnije nego kao što je nekada bilo. Ako želite da onako to bude i da se putuje i da se kvalitetno školuje i da se jede i pije i oblači, danas je to malo dosta onako drugačije nego pre. Ali je lepo videti na okupu yes. veliku porodicu, osmeh, radost, tako da... Lepo je videti, mada nismo baš zgodni gosti, pravo da ti kažem. Napunimo brzo kuću, mnogo pojedemo i mnogo popijemo, nas ima dosta, ali isto tako i kad nam se dolazi u goste, dokle se svakom kupi po čokolada, ja se volim da se šalim, nismo da odemo negde ni da neko dođe kod nas. Ali naravno, sve to u šali divno i negde nas osnovnih stvarno bude negde oko 20-ak kad se skupimo. Mašala Boga mi. Pa vama je veselo, svaki dan vam je zabavno. Pa jeste, nekada tako kada međusobno se porodično žalimo kako je ovako ili onako. Ja vrlo često kada mi se neko žali, kad nisam ja tako se žali, ja kažem ćuti bre, svi smo, vi koliko nas je, uživamo, ovo je bogatstvo danas da svi možemo se okupimo za stolom i da to praktikujemo i dalje. Jel praktikujete dalje te nedeljne ručkove? Pa dobro, ne baš nedeljne, zato što ne dešava se to da možemo baš da jedan dan odredimo, ali uvek gledamo da jedan obrok dnevno nam bude, u mojoj porodici smo Vujadin, deca i ja, da nam bude za stolom, da smo svi tu. A ovo što se tiče familija, gledamo sigurno jednom u 10 dana. I stvarno, eto, na primjer, moje deca su najviše vezana za moju baku i deku. To oni su im na prvom mestu, pa tek onda mi svi. Da. Da. To je zaista sjajno. I onda ja tako gledam mog deku i baku šta su sve doživjeli od momenta da su živjeli na selu, da nisu znali za mnoge stvari, do dolaska u grad, pa onda do odlaska u to inostranstvo, pa onda do toga da deda danas ima Instagram, na primjer. Eto, ti i da nemaš. I da naručuje svašta nešto preko interneta, a da mu je to kao detetu bila misaona imenica. Koliko se zapravo vremena menjaju. Tako je, tako je. A na sve to da je doživao svoje praunuke i da, pošto nije imao vremena toliko za svoju decu, jer je mnogo radio, a onda, pošto su i mene moji dobili mlađi, onda su i tada često radili, pa smo bili samo za njihove odmore. On je sada potpuno tu i on i moja baka su tu za moju decu. I oni su mi najveća pomoć. Tako da kad god nešto ne može, moja deca kažu rećemo babi ili dedi, ali to je u stvari prababi, pradeći. Naravno, i kod njih će moći. Tako je. Oni su slabi. Ali oni su tu i da razmaze. Naravno. To je negde zdravo. Pa nekako i životno. Sve su nas bake i deke
mazile i razmazile. Mirka, nekako smo došli pred kraj emisije. Ajde daj neku poruku i savjet za sve oni koji misle da ne mogu da organizuju svoj život, a zapravo ti si primer i pored četvoro dece, porodice, posla, nađeš vremena i za uživanja. Pa, mislim da je prvenstveno jako bitno da prihvate da svaki dan ima onih stvari koje ne volimo, a koje moramo. I da ako ih prihvatimo da moramo, da ćemo nekako onda i uspeti da ih odradimo, a onda da gledamo da uradimo prvo ono što je teže, to je dan danas deci pričam kada uče, prvo uče ono što ti je najteže, kako god ti to delovalo nelogično i katastrofično, ali onda kad dođe do onog lakšeg dela što voliš, reći ćeš bravo, veći deo i teži deo sam otpisao. Tako da svi negde mi moramo da prihvatimo da svaki dan će biti nekih stvari koje manje volimo da radimo ili koje uopšte ne volimo, a moramo iz različitih stvari. Ajde prvo to da organizujemo, a onda da ostalo vreme upotpunimo stvarima koje volimo i onda nekako kraj dana kad upotpunimo i sa tim stvarima nam budu super. I negde taj raspored gledajte da sprovodite u delo. Pa ako i danas dve stvari odradite, kažete bravo, ajmo sutra tri. Pa ako sutra bude tri, kažeš ha, uspeo sam, bolji sam nego juče. Tako da svaki dan bolja verzija sebe i nešto više. Nadam se da će zapisati ove savete. Ne, svi sve to znaju. Svi sve to znaju i samo to treba negde primeniti i nekako sprovesti u delo. Nekad ni meni ne ide baš za rukom, ali onda dođu bolje dani. Mirka, hvala ti što si bila gost Chit Chata. Nadam se da ti je bilo lepo. Jeste, hvala. Hvala ti. Hvala na ovoj divnoj kafi. Uvek. Jaka prava.